Dobrodošli u mene jednom sprašu vidim danas mi igrati Stumble Guys. Ne smemo da skočimo. To nam je challenge u Stumble Guys. Ne smemo da skočimo. I da, sad ću vam zašto ja više nije normalno verujem u Stumble Guysu. Zato što drug mi je rekao da instaliram hakom i Stumble Guys. Ja sam instalirao i ja sam se ubedio. Imao sam sve skinove, rekao, ovo je realno. I ono, i ja sam ušao onda instalirao pravi Stumble Guys i više nemam Stumble Štajna, uopšte nemam u skinovima, ali nema veze, uskoro će ova nova sezona pa će meni tek da dođe to, tako da, ma skontali ste, objasnit ću vam, znači, ja nisam trebao da skočem, ja skačem, ma nećemo nikakav challenge da radimo, može ovako, sljedeća epizoda će biti challenge ako osvojim jednu krunu, ako osvojim krunu, moram da kupim starter pack. Mislim, ne baš starter pack, šta mi bude bilo u shopu, koji opet. Evo, ako osvojim krunu, ali moram da se trudim, znači moram da se trudim da ko svojim krunu. Joj, to će biti baš teško, ali dobro. Ali mislim, ja sam pro master u Stumble Guysu, imam 56 kruna. Neka si je pa. I da, dobio sam kompjuter i sada više vide, neću snimati preko telefona, nego preko kompjutera. Imam svjetleću tastaturu, pokazat ću vam. Ne to da diraš. Šta? I da, ljudi, za sad vremena izlazi nova sezona. Mislim, update. Sad ću da pojedem moju sestri nove. Lost Temple. Ovdje sam pro master, ovdje sam doktorirao, što se kaže. Da, i promijenio sam ime, zovem se Aneiko 01. Aneiko, ja sam Aneiko. To što, tako, stav skoro, pa jel je sam Aneiko? Ja sam Aneiko. Opa. I da, sljedeći video će da bude kako ne smijemo da skočimo, a onda će sljedeći biti kako ne smijemo da dodirnemo plavu boju. Znači, sutra izlazi video kako ne smijemo da skočimo, a preko sutra kako ne smijemo da dodirnemo plavu boju, samo da znate. Sutra snimamo video kako ne smijemo da skočimo, a preko sutra kako ne smijemo da dodirnemo plavu boju, znači to je to. Pa moja omiljena mapa Super Slide. Znači, ko ne voli ovu mapu, ne mora ni da gleda ovaj video. Pošto ova mapa je brutala mapa. Mapa je brutala, najbolja mapa je sada. Znači, najbolja mapa je sada. Po mom mišljenju najbolja mapa, a po vašem, jao, kako sam ovdje glupo ispao. Znači, a dobro, ja sam pro master, mislim ovdje. Nisam baš neki pro, ali znam pro šta to je. Ovdje sam se malo zezno. Mislim da neću dosvijeti krunu, ali nema veze. Nema veze. I ovdje sam htio da radim mani trvi, šta tamo ima veze. Nema veze, nisam. Šta mi uradi sestra Kasija? Nemaš vremena za komplikovani make-up? Imam rešenje za fantastičan izgled kože u tren oka. Ubiću te, Kasija, ubiću te. E sad ću da promenim skin. Znači, mislila sam da ćemo ovdje danas raditi neki challenge, ali nećemo. Kao što vidite, ja imam dosta skinova. I da, to baš dosta skinova. Koliko mi epic skinov fali? Još malo sve komane, pa imam to bre. Koliko mi epic skinova fali, pa...
imam još malo, volio bi da dobijem novog skeletona. Kako mi je tako nekako drag skin, baš je lijep skin. Mislim, ja bi stvarno volio da nekad da dobijem. Znači, jeste zapamtili, sutra snimamo video kako ne smemo da skočimo, a preko sutra kako ne smemo da dobijemo plavu. Znači, to je to. Da, dugo nije bilo videa zato što bio sam bolestan. Snimio sam video kako sam bio bolestan, ponovo sam bio bolestan, ali više nisam. Pijem sirup, znači bit će sve ovredno. Snimat ćemo svaki dan vide i bit će sve ok. Znači, opa, ne priješ, pomovit za... Od odmah double jump, od double jump, od double jump. Juu, ja danas idem u školu, bez traga. Ili, imam ja test neki danas. Čekaj, ja zaboravio da li možda imam neki test, ja mislim da danas imam test iz matematike. Mislim da danas imam test iz matematike. A dobro, iz matematike, ono, imam skoro pa sve petice. Dobar sam u matematici. Ali ja najviše volim muzičko, muzičko likovno i fizičko. Ovo video će da traje otprilike nekih možda, da kažemo, 15 minuta. Ajde, gdje više prelazite. Ali dobro, još malo epika mi fali. Ono, još malo, vrtit ćemo spinove, pitat ću kako ću da mi kupi njega ostalih, nadam se da ću da kupi. Kad mi bude to kupio, znači ja da čakam odmah, ali odmah kupi. Mi bude, ja to čekam da dođem kući da igram igrice na mom kompjuteru, mislim još nisam instalirao igrice. Sve kako treba radi, miš radi, tastatura radi, monitor, sve radi, ali dobro. Vidit ću, moram Play Store ti instaliram. Ništa ti ne radi. Obuci se, jesi me čula. De. Što futbal? Ja ću ovo da pauziram zato što ne mogu ovo da snimam. Znači pauzirat ću futbal pa ću da vam kažem da li sam pobjedio ili nisam. Nisam, neću ni da pređem, gledajte ovo, da li je ovo realno, brate? 4-1, dobro. Neću ni djegom, neću, skačem ovo. Idem odmah u drugu rundu, znači ne iznervirao sam se. Tamar sam mislio da ću da pobedim i nisam pobedio. Nema veze. Što kupim Joker? Epic offer, ovo neću da kupim. Jo, ali hoću sve epic skinove da sakupim, to mi je cilj. Ali nikada ih neću da sakupim, mnogo je teško sve epic skinove. A imam skoro pa sve common skinove i skoro pa sve epic skinove, vidite. A dobro, još malo epic skinove mi fali. Ali mnogo bih volio da dobijem skeletona i ovog ovdje kralja. Mnogo su mi lepi, sam lepi skinove. I da, pišite mi dobro u komentarima koji je vaš omiljeni epic skin i koji je vaš omiljeni special skin. Nemojte u komentarima, pišite mi na Instagramu. Pošto ja nemam komentare, ali pokušat ću da ih pokušam nekako. Ajde bre, više. Češ kutat? Pa idi kutat ako hoćeš. E, čuti, ne mogu slušati. Čuti! Udarit ću te, kada sam majke, udarit ću te. Čuti! E, nisam drugora, kada se tamo podavila, ne pojma ni ja što. Lele, dobro, ovo me spasilo. Kako me ovo spasilo, brate. To nije normalno, znači. Ovdje skačem odmah, ovdje radim ovaj krešak. Lopa. Gledi ovo sad.
ljudi, slučajno sam levo naveden u košulju, da htio da me ubije. Ono moram da pauziram video zbog dece zato što me nervira sve vreme. To sam legao na košulju. Pa nisam ni video košulju. Što sam legao na košulju. Još sam mi plaća sestra. Ne mogu nikad video da slučim. Ajde da ga plaćim. Jel ovo ima da reče sam ne da ima? Ima šta? Da ga gurnem. Jao, pa. Aj tebe da pođem. Aj tebe. Ne. Ne. Jao je. Opa. Ne bre, kako mogu zajedno. Ne, znamo ja li smo. Ja. Šta? Ja. O, već tri ljudi ispali. Ne, kako me to udari, brate? Nemoguće, ovo je nemoguće, brate, ovo je hak. Kako, ja sam skočio, ona je mene tačno udarila. Daj, brate, ja ne mogu da verujem. Znači, ne mogu da verujem. Dobrodošli na Aksa YouTube kanal. A dobro, šta Aksa YouTube kanal, ti si mi nešto. Nešto YouTube neka. E sad ću da igram na Redditu, igram ću na istim serverima i na... Mislim ovo je indijski jezik, tačno je na Indiji i uzet ću uvek indijski skin. Indijanci uvek koriste, tipa, inače uvek koriste, da kažemo, koriste tipa možda samuraje. Da, samuraje ću uzmem, što je mnogo lep skin. Sad ću da pobedi na indijskom srbu, da vidimo kakva je Indija. Indija ne može ništa protiv mene. Ne može mi ništa Indija, brate. Brate, mnogo sam dobar igrač u Stumble Guysu, po mojom mišljenju. Po vašem, baš me zanima. Ali, uskoro mi dolaze frisbee, no joj, meni će da lepo da vidjeti. Avaj. Jungle Rock. Može. A što ne? Opa. Lele. Tintin mi je katastrofa. A dobro, sreće mi ne bavim. Prvo nisam uspio da dobro jumpujem. Jao. Što mi su ovo nije pogrešno? Ne! A ne mogu ja vidim s serverima pravice. Ja se pravi pametan kao znam gdje je ovo s kim se. Dobro. Pa neću ni da igram, brate. Double jump. Jao. Ve koliko ljudi pređe. Da li je možda 16 ljudi prešlo? Ja mislim da jeste. Jako nije, ja svakako ne bih prešao. Znači, svakako ne bih ne prešao. Mislim, prešao bih ovo u prvo, ali u finale, ne. A šta radim ja? Joje. Ne, a daj, brate, igrica mi je katastrofa. Neću li igram katastrofa. Znači, to je to što se tiče ovih dana. Svi da lajkujte ga, subscribeujte se na kanal, veliki pozdrav i čao.